Dame i gospodo, ja se javljam na osnovu člana 32. i gospodine Arsiću, dobro je zaista što ste u ovom momentu malo fleksibilniji prema primeni Poslovnika, jer ako postoji neko mesto koje treba da govori na način na koji danas deo poslanika govori, onda je to Narodna skupština. I mi zaista moramo da žigošemo sve one koji su juče izašli sa saopštenjima gde su podržali sramnu antisrpsku presudu izrečenu u Haškom tribunalu srpskom generalu Ratku Mladiću. I sramota je da postoje političke partije i njihovi predstavnici koji dele to mišljenje. Uverena sam da će ih narod na narednim izborima kazniti i da nikada više neće biti u Narodnoj skupštini, jer ne postoji toliko ljudi u Srbiji koji misle da je Haška presuda srpskom generalu nešto što je dobro. Naprotiv, vidi se da je cela Srbija, da se cela Srbija uzburkala, da cela Srbija misli da je ovo sramna presuda i da je konačno svima jasno da je to čudo u tribunalu zapravo antisrpska tvorevina formirana samo da bi se tamo sudilo Srbima. I ova naša današnja rasprava govori u prilog stavu Srpske radikalne stranke da država najhitnije mora da formira naučni institut gde bi se naučnici, patriote bavili analizom presuda Haškog tribunala, jer je veoma važno da bar mi u svojoj državi napravimo tu analizu i da ostane za istoriju, da bi se takvim naučnim delima poništila ova formalna odluka Haškog tribunala, ne samo generalu Mladiću, nego i svim ostalim nevino osuđenim Srbima. I dobro je da naš predsednik Vojislav Šešelj radi na tome. On je već objavio 8 naučnih dela gde je analizirao presude Haškog tribunala, ali sam jedan čovek to ne može i zato treba da apelujete svi narodni poslanici, hoću naravno, da svi narodni poslanici apeluju prema vlasti da se osnuje ovakav jedan institut i da svi zajedno žigošemo sve političke partije na čelu sa Demokratskom strankom i njihovim sramnim jučerašnjim saopštenjem, koji su solidarni sa antisrpskim Haškim tribunalom. Hvala.